Dobar dan, dobrodošli u još jednu emisiju Peti član. Naša današnja gošća je Smiljana Potić i njen ljubimac standardna pudla Kapo. Gospođa Smiljana Potić je veliki humanitarac, dugi niz godina zajedno sa svojom porodicom brini se o napuštenim životinjama, mačkama, psima i o drugim rasama. Evo pogledajte u nastavku njenu priču. Dobar dan, dobrodošli u emisiju Peti član. Evo za početak da predstavimo vaše kućne ljubimce. Dobar dan, bolje vas našli. Ovo je Kapo, standardna pudla, star 2,5 godine. Reci nam odakle ideja za čuvanje pudli. Ljubav prema psima, generalno, pa je bilo onda jedno nekih, ne znam ja, neke 92. godine izložba pasa na kojoj smo uzeli prvog ljubimca pudlu. Ideja za pudlu kao pudlu tad nije bila ciljana, obzirom da nismo znali ništa o toj rasi, ali su negde bili jako pogodni za čuvanje u stanu, što se tokom čuvanja zaista tako i pokazalo, i onda smo imali tog prvog ljubimca koji je živao 16,5 godina. Pored njega bila je tu i druga pudla kao društvo, pa smo za to neko vreme od 92. do danas imali 5 pudli, i onda je došao, to su bile srednje pudle, ovo je prva standardna i bukvalno je rasa koja vas osvoji. Reci nam kako je došla vaša pudla u stan i kako je njeno ime? On se zove Kapo, a u stan je došao potpuno slučajno. Na Facebooku sam nešto gledala i onda je čuvena Jelena Lučić, koja ima njegovu mamu, poznata grumerka ne samo u Nišu nego i dalje, izbacivala, imala je leglo njene ženke u to vreme, koje je već imalo negde oko 3,5 meseca. Izbacila je jednu fotografiju jednog od njih koji me jako podsjetio na ljubimca kog smo imali pre njega, i već 4 godine kako nismo čuvali ni jednog, što je bilo i potpuno strano. Od 92. nismo bili bez ljubimca i to je uvek bila pudla. I onda je to mene onako baš pogodilo, ja podelila, jel te, tu emociju sa mamom i kao ajmo da vidimo da li ima slobodnih, da kako šta, mi se čujemo sa njom, dogovorimo viđenje, da upoznamo, jel te, ovog mladića ovde, i to je bila ljubav na prvi pogled, to je to bilo. Pudle su vrlo specifične, evo naši gledalci mogu da vide što se tiče nege i dlake. Kako se on neguje? Kakva je nega pudli? Obavezna je redovna nega, što bi podrazumevalo svakodnevno četkanje. U periodu kiša to je čak i 2 puta dnevno, jer ova dlaka iziskuje zaista redovnu negu zbog ućebavanja. Kupanje, bilo bi dobro da to zaista rade ljudi koji se profesionalno bave time, obzirom da koristi profesionalne šampone kako ne bi došlo do iritacije kože, jer svi ovi šamponi za generalno za ljude su jako agresivni za njihovu kožu, tako da je to negde preporuka. Ima tu više tih nekih standardnih njihovih izložbenih frizura, koje su kao takve nastale zbog lakšeg održavanja, sad zavisno od toga koju namenu ima pas, obzirom da je to pas koji je nekad služio za lov. Bili su hvatači ptica po vodama, jel te, barski psi ili kako već stoji naziv, i onda je ta dlaka kad bude velika prosto teža kad se natopi vodom, i utopljavali su se, zbog toga je su morali da se šišaju, i onda zavisno od aktivnosti to su bile te neke frizure, i naravno zbog njihovog izgleda tu su krenule izložbe, pa je onda to poprimilo i neko drugo obeleži. Ta nega nešto što zaista iziskuje puno vremena, i negde preporuka da ljudi koji se ne mogu posvetiti tome da zaista ne uzimaju, jer bi to bilo mučenje za njih, a i za samog ljubimca. Mislim, u prvom redu za ljubimca, obzirom da mogu nastati neka kožna oboljenja, i onda to više nije čuvanje, nego maltretiranje.
Koliko puta ga šišate? Znate kako, u principu trebalo bi jednom mesečno, mada zavisno od temperaste dlake to nekad može i na dva meseca, bod obzirom da im se tad sređuju i nokti i to je jako bitno da ne bi došlo do krivljenja zglobova kad oni prerastu regularno, doći kao dužinu, ali je svakodnevnim četkanjem, na primjer sva ta neka prljavština koju pas prikupi prilikom šetanja, na neki način se ukloni, umanji i onda to bude zahvalno do sledećeg kupanja koje je tipa za mesec dana ili najdalje za dva meseca. Posete veterinaru? Naravno, redovno. Prvo, sve vakcine od perioda kad su oni mali, kad su još kod odgajivača. Nakon toga, dođi kapo, dođi. Nakon toga idu revakcine, naravno vakcina protiv besnjela, čipovanje obavezno. Mislim, obavezno trebalo bi da svako bude odgovoran prema bilo kom psu. To što imamo naš pasoš, to su sve redovne vakcine, potvrde, nalepnice o svakoj vreme na koje treba, tako da je to preduslov za jednog zdravog psa. Obavezno je čišćenje od spoljašnjih i unutrašnjih parazita. Sad, vezano za samu pudlu, kod njih je specifičnije negde i nakon tog nekog perioda starosti od godinu dana, znači i nakon toga, na tri meseca je to redovno čišćenje od unutrašnjih parazita u vidu tabletica. Kako provodite vreme vi? Vreme sa njim? To je bukvalno, on je uključen u sve aktivnosti preko dana u stanu. Naravno zna svoje mesto kad je obrok i sve, ali je uvek tu. Ukoliko se odmara, nešto radi, on pravi kontakt tako što će leći pored vas, mora nasloniti negde telo na vašu nogu ili šta mu je najpribližnije i to je to, redovno se šetamo, tri puta dnevno obavezno i to bude period kad on može malo i da isprazni tu neku energiju koju imaju, su jako, baš su razigrani, veseli, puni energije i njima je stan zaista kazna. Negde i ukoliko već borave u takvim uslovima, neophodno je da imaju redovnu šetnju, istrčavanje i naravno kontakt sa drugim psima kako bi bili socijalizovani i sa ljudima naravno drugim. Da li postoji neka anegdota vezana za Kapa? Za njega? Pa on je sam po sebi anegdota, uvek sa njim anegdota ima. Obzirom da je jako razigran i bukvalno kao štena, tako je veliki, ljudima se svidi kad ga vide i onda je tu u tom igranju uvek on napravi neku situaciju koja izmami osmeh, a pogotovo pošto je jak i kad ga ja vodim, tu su anegdote u nizu, jer on mene kao, mislim, bukvalno me odnese za sobom, ako se ja još smijem, tu više nema snage niti da mu kažem da stane i ja letim za njim. Pa sam tako imala i padove, jel te, kad je bilo snega, kad on promeni pravac kretanja odjednom, a ja sad, on je jak, pa on mene vozi i onda sam ja završila dole i nastavio da se kreće i onda prolaznici naravno odreaguju. Inače i to po stanu, bukvalno svaka vaša aktivnost, on je tu i on odreaguje toliko inteligentno, znači to je neka radnja njemu nova, tipa kod uređenja stana ili nešto, on je tu kao jedan kontrolor bukvalno svih aktivnosti i jako je poslušan, brzo uči, pa u svim tim nekim situacijama svaka ta neka nova situacija bude jako interesantna. I kad se vratite, makar izašli na 5 minuta, on će vas dočekati kao da niste bili tu jako dugo. To je uvek, ne samo da izađete iz stana, bukvalno izađete iz sobe, iz kupatila, to je nova radost, to skače, grli. Kažem, jako je vezan za porodicu i zaista ima tu neku interakciju sa svim članovima uvek. Nikad njemu nije dosadno, nikad on nije nezainteresovan za dešavanja u stanu, ali je jako poslušan, zna svoje mesto,
kada se jede, naravno, pas ne jede ono što jedemo mi, onda nema tu dodatne prehrane kad on dobije svoje i iza toga ne jede ono što nije namenjeno psima. Da, evo da spomenemo iskreno šta je to što on jede i šta bi trebalo pudla da jede, koju Znate vrstu kako, hrane. Mi smo poslušali savet žene koja je odgajivač i koja je profesionalac u tom poslu, tako da po njenoj preporuci on je na granulama i to isključivo platinum. Ima odličan sastav svega i negde valjda 70% mesa i ostalih vitamina, minerala, baš onako kako bi za pravilan jedan odgoj bilo potrebno, i mi zaista sa tom hranom imamo izvanredne iskustva. Bilo je negde preporuka nekih drugih kuća o promeni, međutim, ako njemu to već odgovara, ne bi menjali, jer one imaju manji sastav mesa, tako, ti voliš tvoj platinum. Inače, on je nešto osjetljiviji vezano za neku drugu hranu, tipa da se nešto skuva i to, naravno bez začina, nego kuvanje baš namenski za životinju, gde ide i povrće i to, i onda se držimo te hrane. Od početka je imao dve užine i sad on je trebao nakon godinu dana da smanji broj obroka, jel te, ali je moja mama nastavila, izbacili smo samo dve užine, ali tri obroka on ima, naravno to je količinski potpuno raspoređeno tako da ne bude previše, i on je vrlo aktivan i to troši. Banana nam je hit. To je omiljena postastica, odnosno nekad je bila užina, i kad čuje onaj zvuk kad se lomi banana, on je makar i spavao, on je tog trenutka budan i on je ispred vas. Jako je zahvalan, bukvalno kako stavite stan, tako zateknete kao da nije bilo apsolutno životinje u stanu. Naravno, od početka mi imamo tako jedan dogovor kad se izađe, da mu se obrati, da on bude dobar. I klasika kao da čuva kuću, ne zbog kuće, nego da on prosto dobije tu neku vibraciju, da ima neki mir za vreme dok je sam. I zaista se to pokazalo izuzetnim, da on ne krene za vama, on zna da ćemo se mi vratiti, on je potpuno siguran, da oni ne razumiju naše reči, ali negde tu energiju koju reči nose vremenom, ukoliko imaju to stalno kao neku priču, oni prihvate, jer nauče da iza toga oni zaista dobiju povratno nešto, tipa da, eto, kod tog ostavljanja da se mi njima vratimo. Na početku smo krenuli onako postepeno sa nekim kraćim vremenom koje on provodio sam, međutim zaista nikad ni sa jednim psom nismo imali te neke neprijatnosti, kao što stalno ljudi nešto pričaju, kao ne smiju da ih ostave same, pa oni unište nameštaj ili sve to, nam se ni sa jednim psom nije desilo. Zapravo priča vezano za psa je bukvalno identična kao vezano za dete, u smislu kontinuirane nege, jer vi morate raditi sa psom da bi on mogao da odgovori svojim ponašanjem adekvatno, da on prosto ne bude iziritiran, da on zna da je i voljen. Oni zaista negde kao i svako živo biće vole pažnju. I prošle godine, on je išao prošle godine i na more, i on je nekako osetio, verovatno, ne znam, da se tu nešto drugačije radi tog dana i da će tu neko možda negde da ide, ne znam. Ne bi ja to mogla da objasnim šta su, kako on to doživa, ali ja sad na osnovu njegovog ponašanja, kada smo mi izašli ispred zgrade i sad ajde da on prvo obavi ono što je potrebno, i mama je otvorila auto, ali je otvorila vrata suvozača, on se nikad ne vozi napred, nego uvek pozadi, on je uleteo, samo je seo, ukopao, s njega nije interesovao ništa, nije imao apsolutno nikakve potrebe da nešto radi, jer je on negde osetio da će tu neko od nas da ide, i osigurao je svoj odlazak zajedno sa nama, da mu se da voda, da obavi
ove fiziološke potrebe i sve to, ali je zaista zahvalan. Inače, prijatelji koji tako dođu pa krenemo da ih ispratimo i krene on i potpuno im je oduševljenje kad vide kako on na komandu ide u WC, mislim na komandu, nije to neka stroga komanda, nego prosto kad mu se kaže on to završi u stanu, gledaju ljudi koji čuvaju pse, bukvalno im je nejasno kako je to moguće. Znate kako, nekad ste knap sa vremenom i nemate vremena za neku dužu šetnju, on treba da obavi šta treba da obavi pa da vratite. I iza toga se šeta i da dobije svu pažnju. I negde ljudi šetaju po sat vremena, on je bukvalno za 5 minuta, on završi sve, vraća se, toliko je zahvalan za čuvanje u smislu, bukvalno prati taj neki vaš tempo života, prilagodi se vama. Kad vi spavate, on spava. E sad on ima još jednu tu neku osobinu ili već nije to osobina, naviku neku, da budi u tačno određeno vreme. Obzirom na njemu visina nije problem, on dođe iznad vaše glave, pogleda, vidi da vi spavate i nekako to neko vreme kad je alarm podešen, on dođe i samo slupi šapom preko glave, pa vi, ajde sad, ne ustanite mi. Kad me neko pita da li da uzme ljubimce ili ne, obzirom da ja od četvrtog razreda imam svog prvog pravog ljubimca i taj je, kao što sam uz početka priče rekla, živo 16,5 godina, ja uvek kažem, znate kako, oni previše daju, to što oni daju zaista je nemerljivo i to znaju samo ljudi koji su imali svoje ljubimce, pa bar u nekom periodu života. Ali pre ili kasnije uvijek dođe onaj trenutak za rastanak i to je zaista nešto što se ne može rečima opisati. Ta jedna praznina, ono kad kažu da je bukvalno to član porodice, to zaista jeste. Sad bit će tu i ljudi koji će negovati vezano za tu priču. Naravno, ja iznad svega volim i decu i ljude i sve to, ali volim i ceo taj živi svet koji nas okružuje, te životinje i biljke. Toliko smo povređenih životinja i spasili. Inače, ja mace volim, ali ja prosto nisam odgajala mace. Moji su odgajali, bile su tu i mace tek rođene, bukvalno toliko malene da je bilo nezamislivo i da će opstati veštačkom prehranom, pa smo odgajali i štenad. Znate kako ljudi samo napuste, ostave, to bude negde gde neko od nas prođe, onda se organizujemo. Bilo je tu u jednom trenutku, bilo je leglo od 6 kuca koje smo mi uzeli, nisu ni probrali, bukvalno ništa, teko štenjeni. I onda u dogovoru sa veterinarom, savet kako mleko adaptirati da bi oni mogli, i oni su zaista, dođi kapo, dođi. Oni su porasli, udomljeni svi, iza toga pratimo naravno kako oni žive. Po čemu su pudle ono od drugih vrsta psa drugačije i zašto biste preporučili nekome njih da čuje? Znate kako, koliko bi pudlu svakom preporučila, toliko je nikome ne bi preporučila. Nakon poslednje, rekla sam, više u životu pudlu, ne samo zbog dlake, jer je zaista jako naporno negovati takvog psa, ali sa druge strane ima više rasa koje ja zaista volim, jer sam, kažem, od najranijih nekih dana u tom svetu kinologije izlagala ranije pse koje smo imali, vodila i bila sam upoznata i sa drugim nekim rasama, ali je pudla, bar iz nekog mog iskustva, zaista jedan nešto drugačiji pas. Sad imali smo srednju pudlu i kad smo uzimali njega kao prvi primjerak standardne pudle nama, pitala sam ženu koja je profesionalac i koja imaju odgajivačnicu konkretno standardnih pudli izuzetnog kvaliteta, prosto da znam sad kako sad ja to treba da se postavim u odgoju vezano za tog psa, pitala za karakter naravno, što je jako bitno. I obzirom da je ona znala smo imali srednje pudle, ona mi je rekla samo da zaboravim da sam
sve što znamo o srednjim pudlama ili potpuno drugih karakteristika, da su to ozbiljni psi, da su negde, sad, da li je to tačno, ne znam, u rangu Dobermana, ono što se ja negde po literaturi našla, da su oni paralela retriverima zbog toga što su barski psi, lovci bili, lovili, odlični su plivači i sve. Ali sad, ja sam to shvatila ozbiljno jer je rekla ukoliko bude razmažen, bit će agresivan. A obzirom da je on veliki i da ima bogami zube koji nisu ni malo naivni, ja sam se prema njemu tako i ponela, kao što je ona rekla, da on zaista ima to neko vaspitanje, da ne ide ispred nas, nego da on ima tu neku poslušnost kako ne bi ugrozio nekog, mada nam nikad nijedan pas nije bio agresivan. I to je i tekako urodilo plodom, jer je izuzetno druželjubiv i sve. E sad, vrlo su pametni što se tiče tog nekog učenja za te neke elementarne stvari, za poslušnost. Naravno, ne smatram tipa sedi, on sedne, pozdravi se, da je to, ne znam, ja nešto, ali oni zaista prate vas. Sad, to naravno znaju ljudi i koji su čuvali potpuno druge rase, i ne samo rase, ja nisam mišljenja da jedino su rasni psi vredni pažnje, ljubavi, ne, naprotiv. Nama je pudla ušla u život potpuno slučajno, zbog stana. Na izložbi smo mi, eto, imali priliku da naiđemo na čoveka koji je upravo pudle prodavao, taj pas imao mesec i po dana, i iza toga smo mi upoznali tu rasu. Ali smo zbrinjavanjem i onih napuštenih pasa koji nisu imali čistu rasu, mi smo prosto upoznali i njihove karakteristike, i oni su zaista izuzetno pametni. A oni su nešto drugačiji, jer znate sami, bilo ih i po cirkusima, koliko su oni to zapravo poslušni, koliko, i čemu sve mogu da se nauče, što naprimer neki drugi malo veći psi ne mogu. Pa znate, imate pse koji su malo tvrdoglavi, koji lutaju, koje, poput haskija, koja prosto ne možete vi da promenite, to je priroda. Oni su jako poslušni, ono što sam negde čula od dresera, da su izbačeni, bili su valjda nekad službeni psi, ali da su izbačeni jer na komandu ostavu oni jedini nisu slušali. Jako su hrabri, privrženi vlasniku, nepoverljivi prema drugim ljudima, potpuno, ali ne agresivni, prosto oni deluju tako kao neke igračke, onako zbog te frizure i sve, ali nisu uopšte psi koji lako priđu. Oni drže tu neku distancu. I za kraj, zašto je on vaš peti član? On je peti član zato što je potpuno se nametnuo da bude to. Znači, nije, bukvalno vi ne birate, oni izaberu da postave svoje mesto. Sad, peti član, ko je on zapravo član po redu? On je svakom od nas bukvalno, naravno, mislim, taman posla u osnovi ljubav prema članovima porodice, to je van diskusije, ali toliko neodvojivo po intenzitetu, naravno razlikuje se, nećemo upoređivati ljubav prema bližnjima i prema ljubimcima, ali shvatit će me ljubitelji životinja, bez obzira na vrstu životinje, shvatit će. To je nešto što živi u vama. To je nešto, znate kako, oni su bića koje zavise od vas. Oni se ne mogu sami zaštititi od svega što život nosi, ne mogu obezbediti sebi hranu, negu i sve. I onda verovatno smo mi ljubitelji tih životinja upravo zbog toga toliko njima privrženi, posvećeni u toj svojoj ljubavi, i možda nekad prenaglašeni, ne znam. Baš zato što su to neka bića koja prosto zavise od vas. I onda je on taj neki posebni član. Životinja je ono nešto što od vas ne traži nikakav, ne pravi kalkulaciju sa vama. To je ona neka ljubav koja apsolutno nema
u osnovi interes, korist, to je samo volite, volite i samo... Samo čista ljubav. Samo čista ljubav. Hvala što ste bili sagovornik emisije Peti član. Hvala i vama na pozivu. Svako dobro.